Tvoj sam našao, svoj nisam. Jeli? Evo, traži. Jesi ovdje sigurno izgubila? Pa ne znam. Šta da radim? Jeli? Evo, traži, Marjo. Ne znam. E, čulo se ovdje nešto. Stani, tu je. Jesam ga gurno jebio, ti se. Čekaj, čekaj. Ti tu negdje. Tu se čula, jel? E, tu, tu, tu. Evo je! To znači da možemo otići malo jedno od drugog, ali uvijek ćemo se vraćati jedno drugo. Nekada nećeš odiš od mene. Neću. Nigde. Ali niti od mene. Ni malo. Jer ako odiš od mene malo nekom drugom, to je kraj. A ti si mogu to uraditi. To neću više uraditi nikad. I nisam uradio. Kako nisam? To si ti prva uradila. Vjeruj mi da jesi. Nisam! Jesi, Dani. Nisam! Neću više, nećemo pričati o tom. Neću više. Jel ti to okej? Okay? Zakuni su sve neću na svijetu. Neću svega mi na svijetu, ali moj niti. Okej? Okay? I to je to. Ja nije sigurno, nemoj samo ti. Kogod sutra dođe, kogod sutra budi, ne može poremetit ništa. Jel okej okay to? Jel ti to okej? Okay? Okej. Okay. A što si onda dozvolio? Jel može neko poremetiti? A što si onda dozvolio da neko poremetiti? Nije će niko poremetiti. Što si dozvolio? Pitan tebi, može li neko poremetiti? Ne može. A što si dozvolio ti da se to desi? Nije će. Zato što si ti to razlo. Ne bi da to razlo da u takvom okay, nešto nije. Razlo. I nećemo to više pričati. Izvini, izvini malo. Ti nikad više žao nikad, više. Neću sigurno. Ali sigurno nije ćeš niti spominjati. Da, ali nije ćeš niti spominjati. Hoćeš spominjati? Neću. Okay. Živote, drago mi je, zbog svega. Zbog svega, iako nisam želio, iako nisam želio ovo, da mi se desi, desilo se. Drago mi je što ste otišli. Jer meni treba jedna budala, jedna ludost. Ali samo, budi pametan. Jer ja tebe znam. Vidjela sam, upoznala sam te. Vjeruj mi, nisi još. Vjeruj mi, nisi još. Okej, okay, znači može gore od ona. Ali ne želim. Sebe čast. I nije će biti gore. Čuj pjesmu. Nije ćeš uz ovu pjesmu. Nigdje. Nigdje. Niće samo vas. Kao oči tvoje. Jel ti teško ove pjesme? Ne. Sigurno? Sigurno? Sigurno. Čuješ? Mogu stisnuti, imaš piercing, jebote piercing. A nije to ta pjesma, ja mislim ovo pjesma, ja svojim morem po ovim putujem, ti sam glup. Alo, mi smo naše burbu u ovome. Nismo sve. Amore como. Ajmo. Ajmo, čeki. Jesi ti umorna? Da. Joj, ja sam baš. Poveram ti. Kako ćeš i večeras? Ja nisam šišao, to nije tako fest. Ćeš i večeras? A što se ja nisam šišao, ja mladožem? Ti večeras da budeš umoran. Neću. Pa vamo si bio 7,5 minuta aktivan. Aje, puši. Nemoj se. Nikad. Šta nikad? Pa s toga. Šta nikad? Pa to. Šta? To. Nikad. Nikad. Šta pričaš? Dok ne odiš kod doktore, dok ne stignu analizu. Nerviraš, aha? Svega mi. Nerviraš me svega. Ako hoćete večeras da gledate mladenački odnos, molim vas kutiju kondoma. Oh, oh.
punjala sve ovdje sebi plavo ovako. Tek ću da ti biti. To je dobra s tim bijelim. Mlade naca. Čuje burbu. I ti isto. Ti nisi znala da si dubla, jebio ti sve.